Edo, koliko imate godine? Ha? Koliko imate godine? 83 godine. I došao ste na Vašar? 41. sam ja. I došao sam na Vašar i idem. Idem svugde sa konjima, čego ja hoću, ja idem. Idem za pružat, idem za gore, za Senicu, za svuđe idem. Idem za Tutin, idem za Mitrovicu, idem za Rašku, mogo biti idem i za Tursku. Ništa, ne smeta. Znači dobro ste, dobro zdravi slučaj. Dobro se sećam. I bit će bolje ako Bog da. A zašto volite da dođete na Vašar? Pa, ovo je moj rodni kraj, ja sam rođen onda u Pružu. Tu sam živeo dok sam bio 35 godina, a posledu što sam poznat. Ali Vuče rodni kraj. Pa sedim i kuće i zemlje mi sedi gore. I treba tako da bi. I moja rodbina sve je to u selu. I dođem da pošetam. Šetam i dolje, gdje goj hoću. Deca su mi u ruku. Čerke mi šalju, pare, sin. Ja zarađujem i tu, pa nešto ne, mogu i bez nije, ali oni dotiraju. Ali vi uživate svoje. Uživam dobro. Hvala Allahu što je tako i bit će bolje ako Bog da. Ovde dođete da vidite ovaj narod, prijatelje. Da pogledam, jesu. Da pogledam ovaj narod. Ovde, lanjske godine nije bilo, čini mi se. Ove godine jesu. I... A kako je bilo ranije, dok ste bili mlađi? Ranije, ovde bilo, koliko ovo sad vidiš, bilo je 2-3 put više nego što ovo sad. Iza vije ranije godine, pa se posle ovde ukine, pa se premesti gore u Raškoviće, znaš? Gore je sad, ne znam da li je danas gore, u Raškoviće, trebalo bi da ješ. A kako ste se vi oženili? Jeste li videli vašu suprugu na Vašaru ili kako? Ne, ja sam... Prijatelji smo bili, mene je žena iz Sebeševa, a njozina je sestra za mojega Mića. Mi smo prijatelji bili, pa ono vidi prijateljstvo još i opet. I dobro ste živjeli? Mnogo dobro. Je li žive supruga? Jes. Koliko ona ima godina? Ona ima 80. I kako, i u slučaju zdravlje, kako je ona? Pa, znaš, dobro, ali... Imam jednu ženu što dolazi tu te služi nas, meni ženu i sina i po jedno 5 sahata dođe te namiruje i pomaže ženi, ali ja te žena je glavna. Pa dobro, a niste mi kazali vaš ženi prezime? Niste mi rekli kako se zove te prezime? Ređović Nafin. Sela Pružna, živim u Bazaru. Hvala vam najljepše. Dobro sve. Živa bila.